Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Kao što pretpostavljate, ovo je vlog. Ja sam snimao pre nekoliko dana, to jest počeo sam da snimam vlog kada sam čitao knjigu Znam zašto ptica u kavezu peva Maja Angelou, ali sam igrom sudbinskog slučaja ili igrom u kojoj je prevagodnila moja glupost obrisao te videe, tako da ništa od tog vloga se nije desilo. Ignorišite kosu, malo sam se šišao na kratko, pa je sve to počelo da raste, pa deluje kao da imam neke pečate tu, ali nemam, samo je se rasturila. U svakom slučaju, s obzirom da je ovo čitajući čitalački vlog, ja sam završio sinoć Germinal Emila Zole, o kom će biti više reči, Bože zdravlje, na kanalu uskoro. A sada, tokom ovog vloga ću čitati Grobnicu za Borisa Davidovića, Danila Kiša. Imam ovo Bigzovo izdanje koje baš onako i nije preterano zahvalno za čitanje, zato što ja ne volim ove ovako male knjige. Male, baš nekako neprijatno je zadržanje, ne znam. U svakom slučaju, stigao sam do 8. strane, tako da još uvek ne znam ni šta bih vam rekao o knjizi. Pratimo ono koliko mogu da vidim život Mikše, junaka koga zovu Mikša. Tako da ne znam u kom to smeru ide, on trenutno radi kao sluga. Tako da, eto, javljam vam se kad malo zagrebem, kažem opet nisam puno ni pročitao da bih mogao da vam kažem nešto konkretno. Sad ću vam pokazati ovu sliku koju sam dobio od Tare za rođendan, koja je fantastična. I to je to. Vidi se sada odsjaj, ali kao što možete da vidite na slici je Hogwarts i ova strelica ovde na kojoj piše Hogsmeade. Dobio sam od Tare za rođendan, jedino možda što se ovaj brown ram ne uklapa, ali vidjet ću da uzmem neki crni, šta znam. U svakom slučaju slika je prelepa, ne znam koliko uspevate da vidite ovako zbog odsjaja, ali ja sam zadovoljan. U svakom slučaju, ostavit ću vam dole ispod u opisu videa ko je radio sliku, pa možete da poručite. Koliko sam video na njihovoj Instagram stranici, uglavnom se bave izradom predmeta koji se tiču nekih knjiga ili filmova, od Harrya Pottera preko Gospodara prstenova do raznih serija, tako da možete pogledati ukoliko vas nešto zanima. Malo pre kad sam vam rekao da je glavni junak Grobnice za Borisa Davidovića Mikša, zaboravio sam da vam kažem da on radi kao kalfa kod čoveka po imenu Reb Mendel, tako da se tih prvih nekoliko stranica zapravo bave time, govore o tome kako Mikša može da ušije dugme za 10 sekundi i kako je Reb Mendel oduševljen tim umećem, tako da još uvek ne znam ništa, nikakve pojedinosti koje bih mogao da vam ispričam, tako da ću se sada odjaviti, samo sam hteo ovu pojedinost da ostavim u vlogu. Želeo sam da vam pokažem i novog člana porodice koji je danas došao, s obzirom da su moji išli da kupe neko cveće pa se to neslavno završilo. Ja sam iskoristio priliku da kupim ovaj prelepi kaktus, za koji mi je rekla da ga još ne presađujem i da ga ne zalivam puno. Dobro, to sam znao, ali možete li vi da mi objasnite koji imate kaktuse, ukoliko ih imate, zašto neki prodavci kažu da treba da se presade ne samo u drugu sakciju, nego da imaju i posebnu zemlju za kaktuse, dok mi je ova žena rekla da to uopšte nije neophodno, da može valjda i u običnoj zemlje, tako da mi taj deo mi nije jasan, eto. To je to. A ja se sada odjavljujem i odlazim da čitam. Ja znam da sam rekao da idem da čitam, ali se to nije dogodilo, pošto sam prijatelj i ja malo prilegao nekih sat vremena. A sad ću da idem da pišem seminarski rad koji me, znači ja ne znam za vas, ali ja preziram da pišem seminarske radove, bukvalno kad treba da ih pišem to je nešto
ne znam, lakše mi je da naučim 500 strana i da idem da odgovaram usmeno nego da pišem tri strane seminarskog rada. Jezivo. Ćao ljudi, javljam vam se, sad već ne znam nija koji je dan, tačnije juče sam vam se javio, to je činjenica. Trenutno je drugi dan, dakle 10. maj koliko piše na mom telefonu, ja što se tiče datuma i dana više ne znam gdje se nalazim, ali je trenutno 1:30 ujutru, pola dva tako, blizu, ili je malo odmaklo, ne mogu da vidim zato što snimam, u svakom slučaju oko pola dva je. Ja danas, to je sad već prethodnog dana, nisam snimao zato što je mami, slavili smo dan ranije rođendan, tako da sam, imali smo neke goste. Ja, što se tiče čitanja, jesam čitao i sad ću vam ispričati i dokle sam stigao, ali eto čisto da imate u vidu zašto nisam snimao danas. Uglavnom već se navikli na ove moje vlogove da su pomalo haotični. I meni to iskreno ne smeta, što više odgovara mi forma vloga, zato što je dosta slobodnija i ne morate toliko da vodite računa o nekim stvarima o kojima morate da vodite računa kada snimate regularan video, ali hajde tako da kažem. Što se tiče grobnice za Borisa Davidovića, ja sam tu, evo dok sam stigao u principu, nisam puno odmakao, ali moram da priznam da brzo ide, dakle, brzo čitam, iako nisam dosta odmakao. Danas, opet kažem, bio sam sprečen zbog porodičnih okolnosti da nastavim čitanje. Morao sam i seminarski da završavam, ali s obzirom da sam stigao do strane 43. Već su se neke stvari iskristalisale. Dakle, ovo je knjiga koja sadrži 7 poglavlja, jedne iste povesti kako ovdje piše. U tih 7 poglavlja, bar za sada, autor nam predočava sudbinu i život različitih ljudi. Uglavnom se sve kreće oko godine 1934. malo unazad i unapred, tako da možete da razumete u principu otprilike koji je istorijski period u pitanju. Ono što je također zanimljivo jeste da se likovi ponavljaju u različitim pričama, dakle nekad se desi da se likovi iz prethodnih priča ponove u potonjim. Ono što je, na primjer, meni za sada fascinantno i interesantno, ja sam se sa Kišom susreo pre nekoliko godina kada sam čitao enciklopediju mrtvih. I sećam se da mi je tada, mislim da sam bio dosta mlad da bih razumeo sve, ali mi je živo ostala u sećanju priča o devojčici koja je od oca dobila neku vrstu magičnog ogledalceta koje on doneo njoj sa vašara. Ali sada, posle ovoliko godina, kada sam ponovo uzeo da čitam Kiša, shvatio sam da je način na koji on gradi priču i obrati koji se dešavaju unutar nje, također pitkost jezika i nenametljiva fantazmagoričnost dosta podsjećaju i na Borgesa, ali također i na Akutagavu i na njegov način građenja kratke priče. To je ono što je mene za sada dosta, dosta privuklo. Priče su vrlo jasne i vrlo koncizne, ali postoji uvek neki trenutak u njima koji je na ivici između jave i sna, između mogućeg i nestvarnog, koji prosto da začin samoj priči. Ono što ja trenutno mogu da vam kažem jeste da sam za sada stigao do treće i da je svaka od ovih priča posvećena nekome. Ono što mi je bilo također vrlo zanimljivo jeste da je jedna od priča u zbirci posvećena Leonidu Šejki. On je meni onako, ne mogu da kažem preterano drag, zato što nisam mnogo upoznat sa njegovim stvaralaštvom, u smislu znam čime se čovek bavio, znam neke njegove radove, naravno više ga poznajem kao veliku ljubav Olje Ivanjicki, kao nekoga koji je osnovao Medijalu zajedno sa Oljom, mislim koji je bio član Medijale, ali također postoji jedna fantastična njegova filozofska pesma koju je Olja pronašla među fasciklama i odlučila da objavi, čak i na neki način naslikala, mislim naslikala pesmu, predstavila je na nekoj vrsti izložbe, tako da mi je to bilo vrlo zanimljivo.
da neko posvetim, nisam znao uopšte da su se Danilo Kiša i Leon Čejka znali, možda se i nisu znali, ali eto, to mi je bilo onako jedan podatak koji sam želao da podelim s vama, koji mi je bio zanimljiv i interesantan. Tako da, eto, guram kroz ovu knjigu, ja ću vam se javljati, nadam se sutra, Bože zdravlja, malo češće. Ono što sam takođe jedan podatak ovako van knjige, jeste da sam primetio u nekim videima da često imam te pauze između određenih reči, rečenica, te čuvene e, i razmišljao sam prvo da li to da sečem, zato što meni iskreno lično ide na živce, ali sam onda shvatio da kada bih sve to isekao, prosto bi se izgubila prirodnost govora. Ja jesam za to da svi se trudimo da govorimo tečno, da ne koristimo poštapalice, da ne koristimo dosta stranih reči, ukoliko možemo da nađemo u sopstvenom jeziku, u svom jeziku reči koje mogu da odgovaraju onome za što tražimo zamenu, ali čemu tražimo zamenu, ali opet nekako mislim da bi se, kad bih sve isekao, izgubilo prirodnost govora. Ja ne volim kada neko u videu sve iseči, kada to deluje kao da se savršeno nadovezuje jedno na drugo i onda ispadne kao da je ta osoba naučila na pamet ono što će da izgovori i prosto reprodukovala. Mislim da zapravo pamet i elokvencija nemaju nikakve veze sa takvim načinom govora, to je jedna potpuna izmišljotina, što kaže moja profesorska filozofija, ja sam dugo verovala da je 20. vek vek ćutanja, ali i to 21. vek, jer ljudi nemaju šta da kažu. Ja se s tim apsolutno slažem i često čuvam za neke ljude kao da su elokventni, zato što pričaju bez zastajkivanja, zato što je njihov rečnik savršen. To naravno da može da bude odraz elokvencije, ali mislim da je elokvencija takođe nešto što se ne tiče same forme govora, nego što se tiče i smisla govora. Dakle, mnogi ljudi tečno govore, ali ne kažu ništa. To je još jedan, čini mi se, malo veći problem od ovog. U svakom slučaju, eto, rekao sam i to što mi je bilo na umu, a sada odoh, pošto je 1:30 ujutru, ne znam, možda, najpametnije bi bilo da legnem da spavam, ali to neću učiniti. Nešto me u posljednjih nekoliko dana bole oči, to je ovaj, ne znam, jel imate vi problema sa tim, pišite mi dole ispod. Da, išao sam već kod očnog i sve to, po redu i tako dalje, ali eto, mislim da je možda i do polena, do ove alergije, do vremena, naglih promjena vremena, a takođe i do neprekidnog buljenja u belu svetlosti ekrane, koji su vrlo štetni za oči. Tako da, mislim, generalno od zamora oči, odoh, već 8 minuta pričam skoro. Ovo će biti najduži vlog u istoriji mojih vlogova, čini mi se. Tako da odlazim, pa vam se javljam, Bože zdravlja, sutra. Ili večeras. Zavisi šta će se sve izdešavati. Nadamo se samo dobro. Laku noć. Dobro večer, prijatelji. Sada je... Ja sam vam se javio sinoć negde oko 2 ujutru. Sada je drugi dan i trenutno negde oko 9 uveče. Ja danas nisam preterano čitao, da budem iskren, već znate za moj problem sa osvetljivim očima, tako da sam danas odlučio da ću definitivno da naručim naočare sa zaštitnim staklima za ekrane, jer em što je ovo period kada pišem neke seminarske radove, em što dosta čitam, mada nije ovo od čitanja, ovo je pre od tog napora očiju, dakle, kada se oči preterano fokusiraju na elektronske uređaje, to je veći problem, i na tu belu svetlost koju emituju, tako da prosto kada me bole oči, ja ne mogu ništa da radim, ne mogu da čitam, ne mogu da ništa. Tako da mi je danas dan prošao onako malo stihijski u lenstvovanju. A ja sam stigao sa knjigom do 55. strane, ne mogu sada ništa da vam kažem konkretno, zato što nisam preterano ni odmakao, niti se išta vanredno desilo od juče, tako da nemam ništa ni da vam ispričam. Ovaj vlog će očigledno trajati nekoliko dana, ne znam koliko, ali ja ću to sve da spojim u jedan video. Tako da ja se nadam da ću uspeti da u vreme dok traje ovaj vlog da pročitam Danila Kiša.
Ali, eto, šta znam, pogledajte ove naočare, molim vas. Ovo inače nisu naočare koje ja nosim svakodnevno. Ovo su naočare koje sam ja pronašao kod kuće, u kući, i koje imaju neki filter. Ja mislim da su ovo naočare za sunce, dakle obične, samo što grozno meni stoje, ali imaju neki filter u sebi koji prosto meni kada čitam i kada gledam u ekran dosta opuštaju oči, tako da ih koristim iz praktičnih razloga. A sada odoh da pijem ovu kafu koja je spremna i evo je, a mi se čujemo možda malo kasnije. Bože zdravlja. Javljam vam se, sada je nešto kasnije, dakle oko 10 sati. Ja čitam, stigao sam do 80 i neke strane i da budem iskren, da budem sasvim iskren, ne sviđa mi se tok kojim ide ova knjiga. Na početku mi je to delovalo borhesovski i ličilo na Akutagavu, a sada mi je postalo pamfletsko-politički. I to mi se uopšte ne dopada. Kao da stičem utisak da je vrlo brzo nakon početka to prestala da bude književnost, a da je postalo nešto drugo što ja ne bih da imenujem. I kažem opet, trenutno sam baš zbunjen ovim delom i ne znam ni šta da mislim o tome. Tako da samo sam želeo to da kažem. Eto, baš sam nekako zbunjen i ne sviđaju mi se uopšte ni rečenice, ne sviđa mi se ritam rečenica. Ja to zovem proletarijatski stil, hladan, siv. Imam utisak da se da reči uopšte nemaju nikakav ritam, da rečenice ne posjeduju nikakvu melodičnost, da u moje svesti kada kiš piše to liči na velike kamene kocke koje padaju jedne na druge, koje su vrlo kabaste, krute. Nisam siguran kako će ovo da ispadne i nisam siguran da sam uzeo pravo delo. Mislim, do duše moram priznati da mene Kiš nikada nije preterano oduševljavao kao autor, sem možda poezije neke koju sam čitao davno, i to nešto vrlo malo. Ako je to bila uopšte Kišova poezija, oprostit ćete mi ako ne znam. U svakom slučaju, jako sam trenutno iznerviran. Na korak sam da uzem da zafrljačim ovu knjigu kroz prozor. Tako da ne znam, vidjet ćemo kako će ovo proći. Moje prevrtanje očima trenutno je kao kada je Virginia Woolf rekla da treba da već jednom završimo sa tim velikim galonima realizma, metaforično govoreći, dakle, ne mogu. Odoh da nastavim da čitam. Dobra strana izlaska iz karantina je, to jest su ove večernje šetnje. Ja nisam definitivno jutarnji tip. Pozdrav za Sugar Ritz. Možda je sretnem kao nomad. Dobro večer, dragi prijatelji. Ja se sada ponovo javljam. Sada je negde oko pola tri ujutru možda. Naravno sa sve ovim naočarima, ala Tabašević na čelu. Ali ću ih skinuti zato što mi je neprijatno. Nisam čitao u smislu Grobnicu za Borisa Davidovića, ali sam malo istraživao o knjizi. Poslušao neke intervjue, pročitao razne stvari. Dakle, ono što je zanimljivost i što može da pomogne da se bolje razume ovo delo, jeste nekoliko stvari. Prva stvar jeste Kišova opsednutost detinjstvom, o kojoj on dosta govorio, o tome da je bio ne samo opsednut onim što je doživio u detinjstvu, već da je morao da piše o tome kako bi se toga oslobodio. I iz te manične opsesije da pusti
sve što je doživeo nastaje grobnica za Borisa Davidovića. E sada, još jedna od stvari koja je nagnala Kiša da krene u ovo pisanje, da krene sa pisanjem, jeste i tokom 50. i 60. godina, kada se zapravo počelo govoriti o koncentracionim logorima u Sovjetskom savezu. Ono što je Kiša posebno dražilo i što ga je dovodilo do neke vrste ludila u kom je želeo o sve to da zapiše, jeste i činjenica da su francuski intelektualci negirali postojanje takvih logora. I kako u jednom intervjuu se kaže, u jednom videu, posebno ga je nerviralo to što su njegovi studenti se pravili kao da ti logori ne postoje. I kada se 50. i 60. godina počelo pričati o tome, kako on kaže, to je postalo poprilično njegova opsesija i imao je potrebu da o tome piše. E sada, grobnica za Borisa Davidovića, nemojte da zaboravite da sam rekao da mi liči na Borgesa u početku, i sada iz ove perspektive kad sam pročitao nekoliko tekstova shvatam da je moja intuicija bila u pravu. Dakle, ovo je jedna vrsta stvarnosti koja je pomešana sa fikcijom iz knjiga gde se dolazi do neke vrste izokrenutih citata, gde dolazi do potpunog mešanja onoga što je stvarnost sa onim što je privid. I još jedna od zanimljivosti jeste da su kritičari nakon izlaska grobnice za Borisa Davidovića optužili Kiša za da je plagijator, odnosno da je plagirao određene delove, i tako je nastala Kišova naredna knjiga, ne naredna, nego jedna od knjiga, Čas anatomije, gde on zapravo odgovara na kritike koje je dobio. E sada, neki, ja nisam čitao Čas anatomije i nisam upoznan sa tim šta je tačno, zašto je tačno optužen da je plagirao u grobnici, ali mnogi kažu da on zapravo nije ni odgovorio na te kritike u smislu argumentativno, nego je napao ličnosti samih kritičara, što je pomalo neuspešan odgovor na kritiku, složit ćemo se. A i odgovor koji on dao, a koji se citirao u tom videu kao odgovor na, o preuzimanju delova iz druge literature i nenavođenja odakle je preuzeto, je poprilično meni takođe bio malo, da ne kažem nešto uvredljivo, prosto nije bio na mestu i nije ništa rekao. I neprihvatljiv mi je bio. Tako da, eto, to su neke zanimljivosti koje sam želeo da vam kažem o ovoj knjizi, a večeras neću čitati, sutra bi trebalo da je završim najverovatnije. Tako da, eto. Dobar dan, prijatelji. Danas je 12. maj. Moj doručak je tu, naravno šta drugo nego ovsena kaša i kafa. Posebno se radujem kada ispadne, kada se desi ova pena. A što se tiče ovsene kaše, tu ima ono moje standardno, što ja, mislim, menjam, samo dodajem nove sastojke, da je ovsena kaša, banana, malina, pomorandža, čija seme, laneno seme, mleveno. Zatim sam stavio malo suvog grožđa i par pečenih badema. I to je to. Tako da sada odoh da se bacim na grobnicu za Borisa Davidovića. Kasnije moram da nastavim sa pisanjem seminarskog rada, tako da neću moći baš ceo dan da čitam, ali postoje velike, velike, velike šanse da ja ovo danas završim. Tako da u svakom slučaju odoh da ne gubim vreme. Prijatelji, javljam se, sada je već sledeći dan, dakle, juče sam vam se javio poslednji put i više nisam, zato što sam išao posle do grada i nisam ni stigao da čitam. Nešto malo u autobusu sam pokušao, ali zbog maske je to bilo neizvodljivo. Moram da priznam da mi je ostala još jedna priča do kraja grobnice za Borisa Davidovića i da se moje mišljenje o ovoj knjizi naglo promenilo. Nisam smatrao da je loša, ali prosto me ništa u ovoj knjizi zaista nije oduševljavalo. Dok nisam pročitao priču Psi i knjige,
i kraj te priče i to sudbinsko podudaranje i njegovo citiranje Marka Aurelija i Borgesa se toliko poklopilo u neki sudbinski manevar koji se meni učinio kao čudesno proviđenje, koje možda i nije proviđenje, nego je deo pripovedačeve tehnike i magije, ali u svakom slučaju ova priča je sjajna i mislim da je Filip David, koliko sam juče slušao neki intervju, i rekao da su ga upravo za ovu priču optužili da je plagijat, što je, iskren da budem, i po mom mišljenju, potpuna besmislica, posebno što se vrlo jasno navodi odakle je preuzeto i šta. I idem da završim još ovu koja mi je preostala. Sad sam u nekom onako čudnom trenutku. Baš me ova priča ne pogodila, možda je pogrešna reč pogodila, ali baš je ostavila utisak na mene. Tako da idem da završim pa vam se javljam sa nekim konačnim utiscima o knjizi. Evo me, ljudi, da se javim. Pročitao sam Grobnicu za Borisa Davidovića. Ignorišite ovaj krš u pozadini, to su moje stvari na stolici. A ušao sam unutra da, pošto sam do sada sedeo na terasi, pa rekao da uđem ovde da vam snimim, pošto je možda tiše, ne znam koliko se ovi zvuci iz komšiluka čuju. U svakom slučaju, moram da priznam da kada sam tek krenuo da čitam Grobnicu za Borisa Davidovića, nije mi se preterano dopala. I dalje, kada sumiram sve utiske, smatram da ove priče nisu podjednako jake, što naravno ne možete ni očekivati da svaka priča bude podjednako jaka, ali u globalu kada pogledate ovo kao zbirku određenih priča koje ne možete gledati zasebno, dakle sve su one deo jedne celine u kojoj se mešaju fakta i fikcija u neku vrstu interesantnog zamešateljstva, ali moje omiljene priče definitivno su Psi knjige i poslednja priča u zbirci koja se zove Kratka biografija A.A. Darmolatova. Ono što je sada ovde interesantno i što bih voleo da prokomentarišem jeste taj trenutak kada su Kiša optužili za plagijat, i koliko sam slušao Filipa Davida koji se družio sa Kišem i kome je priča Psi i knjige i posvećena, Filip David je rekao da je upravo ta priča, zbog te priče je optužen za plagijat, i da budem iskren, ja ne mogu da govorim nešto što smatram da nije istina. Kada sam pročitao priču Psi i knjige, kada sam video taj kraj u kome je sve vrlo jasno naznačeno, apsolutno se ne slažem da je tu bilo šta plagirano. Ljudi prvo moraju da nauče šta znači reč plagijat, pa tek onda da je koriste. I generalno, nekada imajte u vidu da je sumnja najveći dželat, iako se istina zna. Dakle, vi možete da dokažete da nije istina to za što vas optužuju, ali dovoljno je da neko ubaci tu taj crv sumnje u narod, u određene krugove, i ona upravo ume da bude pravi dželat. Zato što i kada se kasnije dokaže istina koja je na vašoj strani, sumnja se ne može ni da se dokaže ni da se opovrgne. To je ono što je problem sa tim. Imate mnogo primera u istoriji muzike i književnosti. Meni uvek pada na pamet Michael Jackson, na primer, ili uzmite nekog drugog, nije ni važno. Ono što, sad sam previše proširio, ali hoću da kažem da ova priča zaista nema nikakve veze sa plagijatom, možete da uzmete da pogledate. Dakle, čovek je prosto uzeo tekst koji je preveo uz izvesna skraćenja i napravio od njega kratku priču. Dakle, šta je tu plagirano tačno? A pod dva, jasno je naznačeno odakle i šta preuzeto. Ono što se meni, sad naravno, imajte u vidu da je i zbog toga ova zbirka doživela takav uspeh. Ja ne želim da umanjim dar koji Kiš neminom definitivno posjeduje i njegov književni potencijal, ali definitivno on nije moja šoljica čaja. Dakle, nije nešto čega bih se ja latio
u budućnosti ponovo da čitam. Ne kažem da je loš pisac, daleko od toga, ali nije nešto što je mene oduševilo, nije nešto što je mene kupilo, sem dve priče koje sam naveo. I ja sam slab kada neko imao taj filozofski upliv, to je verovatno neka profesionalna deformacija, ne znam ni kako bih to nazvao, ali takođe ovde je vrlo, naravno, on ovde i citira Borgesa, ali je i vidan taj uticaj Borgesov. Naravno, Kiš je rekao da je ovo parodija, neka vrsta parodije na Borgesa, ali hoću da kažem da je prosto i književni postupak koji on koristio u ovim pričama tada, u to vreme, kod nas, možda nije bilo nešto uobičajeno, ali svuda u Evropi je Borgesov uticaj već bio, napravio veliki prodor, da ne pričam dalje. I pre ovoga sam ja pre godinu, dve dana već čitao Borgesa i naravno, ta vrsta, to je ono što je Kiš sam rekao, ova vrsta narativa nije poznata samo kod Borgesa. Dakle, on je to možda doveo do vrhunca, ali ona i pre toga bila, na primjer, poznata kod Edgara Alana Poa, dakle, koja je čitao avanture Artura Gordona Pima, zna da se i tu, da i tu dolazi do jedne vrste mešanja onoga što su činjenice sa onim što je fikcija, koje se na jedan savršen način uklapaju u neki književni manevar. Opet kažem, ja mislim, Kiš kao pisac i njegov dar i njegov potencijal je neminovan i vidi se, ali to nije nešto što je mene kupilo. Eto, smatram da je ova u globalu, ova zbirka, više slaba nego što je jaka, da ima više nekih praznih mesta nego što ima značajnih popunjenosti. Meni je ovo bilo zanimljivo kao neka vrsta eksperimenta, ali u književnom smislu, u idejnom smislu, me nije preoduševilo. Dakle, eto, to je nešto što bih prosto mogao da kažem o ovome, ali definitivno da su dve poslednje priče popravile utisak o zbirci generalno. Eto, to su neki moji utisci što se ovoga tiče. Takođe, u nekim trenucima me je preterano zamaralo i dosađivalo me ta količina imena. Dakle, u redu je, razumem da želi da postigne taj efekat verodostojnosti podataka, da se navode imena nepostojećih enciklopedista, da se navode razna imena kako bi uspio da podupre čitavu ideju, ali ne mora baš da ima milijarda, dakle, imena koja su potpuno nevažna za bilo šta. I to na jednoj stranici, dakle, pritom što i samo to što je uradio umanjuje upravo verodostojnost. Dakle, dovodi samog lika do apsurda, mislim, kada vi na jednoj stranici imate 15, dobro, nemate 15, ali hoću da kažem da prosto koristim hiperbolu, da toliko likova uvedete koji u nekom trenutku se zapitate, da čekaj, morao sam da se nekad vraćam, ono koliko god ja pomno pratio, da se vratim na prethodnu stranicu da vidim ko su ti likovi, jer stvarno su prvo čudna imena, drugo što ne, prosto, šta znam. Eto, ali to su neke zamerke koje su deo onog korpusa zamerke koje imate na sve knjige. Sad, naravno, različite su vrste zamerke, ali eto, u ovoj knjizi je to jedna od. Nije naravno u svim pričama bilo mnogo likova, ali neke su mi baš ostale u sećanju kao takve. I eto, to je to. To su moji utisci o knjizi Grobnica za Borisa Davidovića. A sad ću da prekinem snimanje pa da vam pokažem knjige koje sam juče dobio i koje planiram da čitam. Evo me ponovo. Juče sam dobio na poklon dve sjajne knjige. Prvo ću vam pokazati jednu koja mi je privukla pažnju. Video sam je samo na engleskom do sada i to u Laguninoj knjižari u Knez Mihajlovoj, gde naravno košta da odsečete ruku i da kupite u slučaju. Prva knjiga koju jedva čekam da pročitam su, i danas ću možda i da počnem sa čitanjem, su Vinjete Londona, Virginia Woolf. Ova knjiga je toliko mi privukla pažnju, u pitanju su eseji koje je Virginia Woolf pisala o Londonu, o određenim mestima u Londonu, dakle kao neka vrsta
putopisa, šetnja, nekog hodosa kroz znamenite londonske četvrti. Vrlo, vrlo interesantno i sviđa mi se i kako je urađeno, moram da priznam. Dosta ima unutra, postoje ilustracije, tako da, eto, što da ne, skoro sam čitao i Virginijin esej Zašto sam snob, koji je bio vrlo interesantan, vrlo smešan u nekim trenucima kada ona sretne gospodina Beneta, koji je imao ne baš toliko lepe reči za Orlanda, i kada mu kaže, nemojte da, sada je parafraziram, naravno, nemojte da se brinete, gospodine Bennet, ne možete vi ne voleti moje knjige onoliko koliko ja već mrzim vaše, tako da, vrlo su to sve zanimljive stvari, a sledeća knjiga koju sam dobio, koju želim da pročitam baš dugo i koja se našla, još jedna od onih knjiga koja se našla na čuvenom jesenjem spisku, jeste Steinbeckova knjiga Istočno od raja. Da budem iskren, jedva čekam da počne. Mislim da je ovo jedna od onih knjiga o kojima sam čuo isključivo i samo reči hvale. Tako da i obimna je. Ona ima, sad ću da vam kažem, 740 strana. Tako da to je neko štivo za budućnost, koje je plan za budućnost. Ovo je zvučalo kao u narednih 20 godina, ali narednih nekoliko dana kome planiram da se posvetim. Ali definitivno prvo ću da uzmem vinjete Londona, da me malo onako opusti, da me uvede u tu prijatnu atmosferu, a onda ću posle da uzmem ovu megalomansko štivo, pa da krenem s tim. Vi mi pišite ispod da li ste čitali nešto od ovoga svega, uključujući i grobnicu za Borisa Davidovića. Ono što vam ja takođe preporučujem za kraj ovog vloga, ukoliko ikada odlučite da čitate ovo Kišovo delo, jeste da pre toga naravno se upoznate sa kontekstom. To ne važi samo za ovo delo, ali mislim da je baš za konkretno za grobnicu za Borisa Davidovića važno da biste razumeli političku struju i situaciju koja je vladala u trenutku kada je Kiš pisao, da biste razumeli kome se obraća, da biste razumeli kojim povodom je počeo da je piše, i u krajnjem slučaju da biste imali lakše i kvalitetnije čitanje. Ovo može da se čita i odvojeno bez tog političkog upliva sa strane, ali mislim da biste dosta osiromašili sve ono što možete da dobijete i sa tim podacima. Toliko što se tiče ovog vloga, ja se sada odjavljujem, a mi se vidimo, Bože zdravlje, u nekom od narednih videa u budućnosti. Ćao, ljudi!